ajde. Tam ga ne vidio. O to, ajde, čao. E, imaš fora još. I bave si izvoj. Ajde, izvoj si. Ko ću? Loži vatru i greš si se. Tu što se koje si izvoj. Od Pedera sam daleko. Živik, najbolje. Ko prima si? Ja, ja od ništa ne prima. Aha.